A jedno od najzapaženijih gostovanja Slavice Ćukteraš desilo se upravo na našoj televiziji u emisiji Sceniranje i o njemu se nedeljama pričalo. Prvi put za javnost govorio je Slavičin otac Žarko Ćukteraš, koji je za Kurir televiziju ispričao kako izgleda njegov odnos s ćerkom. Tom prilikom Slavicu su ganule Žarkove reči, pa je pevačica zaplakala u emisiji. Evo kako je to izgledalo. Dobar dan, pozdrav svima u studiju. Teško je biti tata Slavičin, ali sve u svemu veoma ponosno. Dobro je ona dete, ali malo tvrdoglava, ali kao ćerka veoma dobra. Kao dete bila je nemirna i znatiželjna i veoma bistra za svoj uzrast. Kada je se rodila, dugo je bila bez imena, pa smo je zvali Bebana, Beba, jer je bila kao lutka. Ime je dobila zadnji dan roka za prijem i to pred opštinom sam odlučio da se zove Slavica po ocu Ljiljanom koji se je zvao Slavomir. Da, blisko sam, čujemo se stalno, samo što ja više zovem, imamo blizak odnos, fino se ispričamo o svemu. Kako bi je opisao? Kao neko ko nikada neće odrasti, uvijek je ženski mangup u duši dete. Na ovo pitanje ne mogu da odgovorim, ja ću da se složim sa njom, njenom odlukom da li će se udati ili ne. Ne treba nigdje žuriti, pa ni za udaju. Dok je imala koronu, bio sam na putu, pa sam se baš brinuo i stalno bili smo u kontaktu. Budi dobra, čuvaj se i čuvaj Viktoriju. Na njenu karijeru sam ponosan. U zadnje vrijeme zbog majčinstva, zbog Viktorije je karijeru stavila u drugi plan. Verujem kad ovo sve prođe, nastavit će kao pre i bit će još bolja. Bebana, znaj, tata te puno voli. A smijem da priđem da te zagrlim? A smijem? Čekaj, a zašto ste bilo? Znam da je distanca, ali moram. Što te je toliko pogodilo? Pa, čekaj, sešću ovde pored tebe. Ne mogu, neko kada plače, ja prosto ne mogu sad da stojim na ovoj distanci i da te gledam kako plačeš. Emotivno je bilo u sceniranju. Videli smo kako izgleda kad Slavica zaplače, a u narednim minutima vidjet ćemo kako izgleda kada Slavica zapeva i zapleše i vrati nas u davne 2000. godine. Popularna pevačica rešila je da muzikom i pesmom započe novu 2021. godinu, pa je svoju publiku i fanove obradovala jednim muzičkim šovom na YouTube kanalu. Kakav je šou u pitanju, reći će mi Slavica Ćukteraš koja nam se javlja Skype-om. Slavice, dobrodošla u Puls Srbije. Dobrodošla, to jest dobrodošli vi i ja još bolje vas našla. Drago mi je što ste me pozvali da danas budem vaša gošća. Eto, malo sam još pod utiskom od ovog prethodnog snimka. To hoću da te pitam. Kako si reagovala sada kada si ponovo videla svoju reakciju na očevljeve reči kada si gostovala u emisiji Sceniranje kod moje koleginice Vanje Camović? Kakvi su sada emocije i utisci? Pa naravno blaže nego kada sam to videla prvi put, jer je ono stvarno bilo iznenađenje i nisam očekivala da su to spremili. Mislim, to mi niko za 16 godina karijere nije uradio i stvarno hvala im na tome, jer da mi otac nedostaje mi i mislim da je ta emisija bila onako prava prilika da se on obrati i da ga vidim, iako ga dugo nisam videla. Evo, ja ti želim da u ovoj novoj 2021. godini da ti što manje nedostaje otac i porodica. Verujem da si uspjela da to nedostajanje negdje nadoknadiš prošle godine jer nisi radila, ali evo da ti čestitam novu godinu. Ne znam odakle da počnem, hoću svašta da te pitam, ali evo pre svega srećna ti nova 2021. godina. Želim ti da budeš zdrava jer si imala problema sa zdravljem prošle godine i da budeš uspešna u ovoj novoj 2021. godini. Hvala, puno srećna i vama nova godina, da ste živi i zdravi. Koronu i sve nećemo se vraćati na to, ostavit ćemo sve iza sebe, to jeste ja i ostavljam iza sebe. Evo, nova godina je već
nastupila i u njoj očekujem sve najbolje, puno muzike, puno zdravlja, putovanja, rada, eto da će Bog. Tako si nekako i počela muzički ovu godinu, ali ćemo o tom muzičkom šovu za nekoliko minuta. Sada me interesuje kako si ti ušla u 2021. godinu, kako si je proslavila i u čijem si društvu bila. Pretpostavljam da si bila sa ćerkom Viktorijom. Jeste, sa porodicom sam bila, mama i Viktorija, nas tri smo bile zajedno, doduše nismo dočekale 12 sati, ali bitno je da smo imale tu atmosferu u kući, da je okićena, da je bila lepa večera, onako sve, trudim se da dete pamti takve momente. Sad koliko može da zapamti sa 4 godine, koliko će se sećati, to ne znam, ali bitno je da smo mi svi uživali. Jel se raduješ Novoj godini i praznicima i ovom prazničnom, euforičnom raspoloženju? Pred Novu godinu, evo sad ide Božić, Srpska Nova godina, jel voliš praznike? Nova godina mi nikada nije značila, zaista, ali, na primjer, za mene Božić je nešto što je lično najveći praznik. To je ono gde potpuno provedem u miru, da je to sve onako po redu i voće, povrće, meso i naravno šta sve ono ide uz to. Imam neki poseban unutrašnji mir kada je Božić u pitanju. I njemu se najviše radujem. Pripreme su već počele. Verujem da jesu. I provešiš, pretpostavljam, i Božić u krugu porodice? Tako je. Kako i dolikuju običaj i naša pravoslavna hrišćanska vera. Kakva je tebi bila 2020. godina kada se osvrneš? Mnogim tvojim kolegama je bila loša, svima nama generalno, ali su negde to muzičari najviše osjetili. Nisi radila, nisi imala priliku da se družiš sa publikom, pa šta si radila u prethodnoj godini? Pred kraj si nas obradovala ovim muzičkim šovom u kome ćemo govoriti nešto malo kasnije. Ali kakva je generalno 2020. bila za tebe? Pa generalno ne mogu sad nešto ekstremno da se žalim. Mart, april, maj za prvi karantin meni je on bio fenomenalan. Sam se odmorila, sam se nasnimala TikTokova, onda je već počelo ono kao imali smo slobodu kretanja, krenula sam da radim i eto na prvom nastupu sam dobila koronu. Sva sreća, eto to je prošlo bez nekih velikih posledica, to ćemo ostaviti iza sebe, kao što sam malo čas rekla. I odmah, to je sada od septembra sam krenula da pravim Molim? Da si imala problem sa sluhom nakon preležnog koronavirusa. Jel sada osjećaš posledice virusa ili se sve sredili, sada je sve u redu sa tvojim zdravljem? Hvala Bogu, sredilo se. Ono što je meni najbitnije to je da mi se vratila snaga. Jako dugo sam bila bez snage, mesecima. Da li to što sam bila zaražena 21 dan, nakon toga sam bila anemična. Ali eto, od septembra, oktobra ja radim ono što meni sad najbitnije na ovom šovu koji je izašao preksinoć. Tu jako velika ekipa radila, mislim velika ekipa, za mene velika, radili su kao za 30 ljudi. Dejan Kovačević Del Fabro, Vladimir Uzelac, moja malenkost, Didi Kreativ, Đorđe Dević, hvala Studio Vabi iz Novog Sada. 17 sati smo snimali, to smo odradili u jednom danu. Više puta sam se vraćala u studio da pevam, ali ekipa je stvarno odradila svoj posao na visokom nivou i moj plan je bio, ne moj, nego od Vladimira i Dejana da lepo počnemo sve, znači da vratimo, da oživimo te stare pesme iz 2000-ih, iako nikada nisu, kako da kažemo, onako zamrle, ali da ih osvežimo. Neko novo ruho, je li tako? Sada imaju onu akustičnu verziju, malo drugačije zvuči, drugačije izgledaju. Vizualno je sve drugačije. Vratila se nas u te 2000-te i muzički, ali i vizualno. I kostimi, i šminka, i način igranja. Sve nekako u tom vremenu i mogu da kažem da to izvanredno izgleda i da izgleda veoma profesionalno
nacionalno i svetski. Svaka čast. Hvala ti puno. To je Dejan. Dejan je zadužen za to. Vadili smo iz mog ormara stvari iz 2004. 5. 6. dovlačili smo iz Šapca. Ja vidi ovaj komad, ovo sam nosila Nataš Majdanu, vidi haljinu sa finala Zvezda Granda. I tako da smo imali tu sreću da sam ja sačuvala garderobu tu i drago mi je da su ljudi shvatili pojentu zašto nosim ja tu garderobu iz 2000-ih, a ne sada ovo. Da bi na pravi adekvatan način dočarala 2000-te kojima pripadaš, gde je negdje krenula tvoja karijera i sve te pesme se zapravo i vezuju za 2000-te, je li tako? Tako je, tako je. I kako je izgledalo snimanje? Vrlo je zabavno, mi smo negdje na Instagramu mogli da vidimo kako je to izgledalo. Počastila si nas fotografijama, snimcima. Kako je tebi bilo kad se vratiš i to nekih 15 godina unazad? Kakve su ti emocije bile kada si snimala sve pesme ponovo? Na pesmi Život mi oduzmi jako su me emocije onako ponele, što možda većina ljudi to jeste i videla na snimku. To je prva pesma koju sam snimila, nju najviše volim, to je moja omiljena pesma i nekako kao da opisuje mene i moj život i odnos sa muškarcima i vratilo me u 2005. 6. godinu, nema tu govora, ali evo kod nas odmora nema jer mi već radimo na narednoj pesmi koja izlazi u februaru. Pa jedva čekamo da čujemo i to. Ali ostavi nas malo da uživamo u ovome, bar do početka februara, da uživamo u ovim pesmama jer su stvarno vrhunske. Obeležili su tvoju karijeru i jako su slušane. Pa šta je sad tu, koja je poenta tu uopšte svih tih tvojih pesama i tvoje karijere? Publika i dalje želi da sluša tu muziku i takvu muziku, da sluša te reči i da igra uz taj ritam. Kao da smo se negde prezasitili neke muzike koje nam se sada plasira i forsira. Da li i ti imaš takav utisak? Pa znate kako, stvarno bez lažne skromnosti pesme koje ja imam su izuzetno kvalitetne, slušane su već 16 godina, neke sam snimila i kasnije. To su pesme definitivno koje su ušle u anale i koje će se slušati za 20 godina. Ovo sada što se sluša, ja ne kažem da je to loše, daleko bilo, ali prosto to nisam ja i ne bih nikada mogla da se promenim ili da se ubacim u novi žanr, jer izgubila bih sebe, izgubila bih tu svoju emociju, drskost neku koju ja imam na sceni i jednostavno, iako sam imala pauzu od 6 godina, nisam bila tu, moje pesme su i dalje ostale i to je ono što u suštini treba da zaokruži jednog umetnika. To si negdje poručila, da želiš da zaokružiš jedan period svog života i da se posvetiš nekim novim iskustvima, novim avanturama. Pa šta zapravo želiš da zaokružiš? Šta poručuješ? Da zaokružim te 2000. godine koje su, gde sam ja uspela i gde sam prosto napravila svoj imidž, brand. A ove nove avanture, to je zato što verovali ili ne, svaki dan, iako više ta tema, ja nigde ne pričam o njoj, to se tiče anksioznosti. I sa svojim timom sam razgovarala kako da pokrenemo sve to, da se još više približi ljudima koji imaju taj problem, tako da krećem da radim prave vlogove što se tiče anksioznosti. To znači da ću ići da pričam i sa psiholozima, neuropsihijatrima, imaću izlaske napolje sa osobama koje imaju anksiozno stanje, da jednostavno osobe koje su zaključane sada u kući nemaju snage da izađu, da vide kako to lako mogu da urade. A otkud ta potreba, Slavici? Imala si ti turbulentan život i turbulentne periode u životu, što privatno, što poslovno. Pa jel si kod tebe negde javila ta doza anksioznosti, pa poučena ličnim iskustvom želiš da pomogneš i svima onima koji tebe vole i slušaju? Anksioznost sam imala u jako velikom obliku, ali osjećam i znam da mogu da pomognem narodu. Što se tiče toga, po samom obraćanju njima meni, šta više, skoro mi je pisao jedan psiholog koji je rekao
da pacijentima svojim savjetujem. Moj prvi snimak koji sam snimila i jednostavno mislim da apsolutno mogu da pomognem ljudima koji su u začaranom krugu. Jer ako sam ja uspela u celom tom ludilu, nastupima, da izađem pred 1000 ljudi da pevam kada mi padne mrak na oči i sve, ja shvatam da je i onaj ko radi u banci ili bilo gde drugo može da pobedi to. Baš tako, Slavice, dobra poruka i pratit ćemo te da vidimo kako to snimaš i kako nam poručuješ da izađemo iz nekih teških stanja, ličnih, profesionalnih. Ali evo da se vratimo na muziku. Muzika je jedan način da sebi ili drugima pomognemo. Pa koje su se sve to pesme našle u ovom povratku u 2000-te? Koje si pesme se obradila? Teško je bilo odabrati, ali hteo to ne hteo. Zvaćeš mojim imenom, Votka, Ekskluziva, ja te samo podsjećam na nju, i Prevari me, Mrgud, sad ne mogu, sve sam verovatno zaboravila, ali kao što kaže Vlada, Vladimir Uzelac je rekao, Slavice, ja se plašim da će ovdje biti part 2, da će biti i drugi deo. Ja sam rekla, ne, čekaj, ovo sam pala sa nogu, ja stvarno više ne mogu, jer imamo sada da radimo novu pesmu, ali s obzirom na to da ljudi, koliko sam prelistala i komentare na YouTube, da oni traže još. Ja prosto neću moći da ih izneverim, ali ne verujem da ću u nekom skorijem periodu to uraditi, ali možda i bude. Ali možda i hoćeš, zato što upravo ono što smo pričali pre nekoliko minuta o tome da je publika željna upravo ovakve muzike, kvalitetnije, dobrih tekstova, dobrog ritma, dobre muzike. Mislim da je negde svima dosadila ova moderna muzika koja se negde pogubimo se u njoj. Ja mislim da ćeš se složiti sa mnom. Zato i reakcija publike je ovako dobra na tvoju muziku i na ovaj, pa mogu da kažem, remake, obradu onih tvojih čuvenih pesama u nešto drugačijem sada izdanju i ruhu. Mnogi su se pevači prilagodili ovom novom trendu koji je i takako prolazan. Mislim, ne znam samo kako nisu bili svesni u tom momentu da je prolazan. Muzika se menja na 10 godina, to je negdje prirodno i mi kada smo došli kao klinci promenili smo taj neki smer muzike. Jednostavno ja sam znala to, nisam htjela da se menjam i znala sam da ovo što ja radim, da to nikada ne može da stane, a da sam se prilagodila novom žanru, pa da se opet vraćam starom, tu bi već se pogubila i narod bi bio pogubljen i ne bi znao ni zašto da me smatra. A jel ti to leži? Jesi probala možda nekad? Da jesi probala u studiju da otpevaš neki moderni zvuk, moderni tekst, sve ovo što sada omladina voli da sluša i što snimaju mnoge tvoje kolege? Ne? Ne. Čak ni na nastupima, ne. Da, i ostani dosledna sebi. Ja volim tvoju muziku i tvoje pesme, verujem i naši gledalci i naravno tvoji fanovi, tvoja publika. Sledi sebe, svoj taj muzički stil i pravac i verujem da ćeš biti podjednako uspešna u budućnosti kao što si uspešna i sada i neka si se ti nama vratila ponovo na scenu, jedno smo čekali da vidimo Slavicu Ćukteraš upravo ovakvu. Hvala puno. Reci mi, Slavice, sama si pomenula da je moguć nastavak ovakvog snimanja i ovakvih pesama, odnosno drugih tvojih pesama na ovaj način. Pa, jel to možda može da se desi odmah nakon objave tog singla koji se najavili za februar? I reci nam nešto više o tom singlu. Kakva je to pesma? Da li je to nešto slično ovome što smo sada mogli da čujemo? Pa, znate kako, ne može biti sličan, jer pesme ne mogu da se ponove. Mislim, sada je glupo praviti Manastir 2, nemoguće, Mrgu 2, nemoguće. Ali da nekako ostanem dosledna svom stilu, apsolutno je moguće. S obzirom na to da imam ekipu koja me turira svakodnevno, vrlo je moguće da bude posle singla ovaj drugi deo. Prosto, mi imamo jednu grupu na Viberu gde ja kad ustanem ujutru to je 300 poruka već. Slavice, ovo danas, ovo treba da se uradi. Tako da, apsolutno vrlo je moguće. Ja sam tu da njih slušam, da radim svoj deo posla, a njihovo je da sve to organizuju, smisle. Sad vidim samo koliko ja mogu sa 36 godina da izdržim. Možeš, Slavice, kada si mogla, kako si rekla, 17 sati da budeš i da snimaš ovako naporan video. Koliko? 17 sati. Poslednja pesma da u snimanju, tako je bilo? Mrgud. Zamislite, ona i najživlje. Tu sam više prsa, sad se rekla, sad ću da razbijem sve. Znači, sad ludilo kreće.
ali stvarno odlično izgleda. Ne sada što govori sa tobom, što si moj gost, stvarno gledao sam pre početka emisije i uživao sam u tvom nastupu i verujem da ćemo uživati u onome što nam spremaš za februar. Nisi mi ništa rekla o singlu, bar nam otkri deo pesme, naziva pesme, da li je to slična muzika, muzici koju si do sada radila ili ćeš možda mali neki pomak napraviti, nešto biti drugačije? Pomak se pravi, ali ostajem ja. Pesma se zove Kleopatra. Kleopatra? A šta želiš da poručiš nazivom Kleopatra? Ajde nam bar i to otkri. Pa čekaj, ti znaš ko je bila Kleopatra? Naravno da znam, ali šta želiš da nam kažeš ti? To sam ja u pesmi. A to si ti? Jer sve pesme moraju pesme da imaju to nešto da bi se ti prepoznala, da bi osjetila pesmu, da bi doživjela? Apsolutno, moraju da imaju neki život u sebi. I ako je balada, i ako je brža pesma, prosto mora taj neki klik da bi se ja pronašla u tome i da bi to ispalo dobro. Ostavit ćemo publici da ode na YouTube, na tvoj kanal i da pogleda ove Back to 2000-te, povratak u 2000-te, da uživa u tvom nastupu i u tvojoj muzici. A sad da se vratimo ponovo na prethodnu godinu koju verujem da si imala dosta vremena, u kojoj si imala dosta vremena za svoju porodicu, pa koliko si se posvetila ćerki sada? Imala si previše slobodnog vremena. Kako izgleda jedan dan sa Viktorijom? Šta radite? Kako se družite? Kako se zabavljate? Čemu je učiš? Pa znate kako, ja nisam od onih mami kao sada, bolje da mi dete čuva baka nego da ide u vrtić. Ne, dete treba da se socijalizuje, Viktorija ide redovno u vrtić. Naravno, sada su krenuli da idu ove iste njene grupe na engleski, ide balet, sportić, ono sve što je i normalno za dete od 4 godine. Kada dođe kući, naravno, tu je igra. Ona jako voli da pleše. Ona pleše bogovski. Znači, to je... Jel peva? Jel ima glas? Jesi prepoznala možda to? Više voli da pleše nego da peva. I stvarno ima, to je talentovana je za ples. Pa na tebe i ti igraš, Slavice, fenomenalno. To smo imali prilike da vidimo sada. Boga mi, ona igra bolje. 4 godine. I bolje od tebe. Dobro, i treba da nasledi onda mamu i da prevaziđe mamu. To je dobro. Nek samo živi zdravo. Da, a na koga je Viktorija? Na mamu ili na tatu? Karakterno? Na koga liči? Ja kažem na tatu, a ima moje oči, a plava je na oca. I koga više sluša? Pošto gledalci verujem da znaju da si se ti, nažalost, razvela. Kažem nažalost jer svi vole da budu u porodici, pogotovo deca, da imaju i mamu i tatu zajedno. Ali kako sada izgleda vaš odnos? Jel ste prijatelji, partneri u tom smislu da možete da funkcionišete dovoljno dobro da to Viktorija ne osjeti? Pa naravno, Viktorija toga nije ni svesna, jer on i ja se redovno čujemo sve i oko nje. Međutim, nažalost, on trenutno nije tu, on radi u Turskoj, tamo je trener i ne može Viktorija toliko često da ga viđa, pogotovo sada zbog korone, ali on dolazi na svake 2 nedelje, makar na 2 dana da je vidi, tako da Viktorija, što se tiče toga, ne osjeti ništa. Ona, mislim, zna da otac radi, nije tu, ali ja sam tu da je nekako popunim vreme kada nije tu. Da li, evo sama kažeš da se dovoljno trudi tvoj bivši partner, tvoj bivši suprug, fudbaler, znamo svi o kome se radi. Zapravo, kako sada izgleda vaš odnos je, tu emocija nema u tom kontekstu, to si sama rekla, da ste se rastali onog trenutka kada su emocije prestale da postoje, ali koliko ti fali, ne on kao on, figura muškarca i supruga, nekog muške podrške, muške energije u odrastanju deteta? Ja mislim da to fali i da to nedostaje. Znaš kako, prosto čovjek mora da se navikne na neku novonastalu situaciju. Ja imam tu sreću zato što je on jako dobar čovjek i još bolji otac, tako da sve što mi treba i pomoć i fizička njegovi su ovde, vlada je da tu organizuje sve. Stvarno, što se tiče toga, nemam reči. A što se tiče muškarca u kući, pa da fali.
Jel si sada spremna možda za neku novu vezu, za emocije? Si otvorena ka muškarcima u tom smislu da sama kažeš da ti fali muškarac? Pa da li si spremna za nekog novog muškarca? Dobila sam tima da imam bilo koga. Kako? Zašto bi ti tim to zabranio? To možeš valjda ti sama sebi da zapranaš ili ne? Ti može da brine o tvojoj karijeri, a ti brineš o sebi. Dosta je bilo udaje, dosta je bilo svega, samo muzika. Dobro, naravno, posvetila si se muzici, to vidimo sada, ali verujem da ti negde fali, sama si rekla da ti fali negde muškarac. Pa si spremna sada, evo ovako, pričamo otvoreno, da li si spremna za neku novu vezu ili možeš uvek rano da razmišljaš o tome? Ili se to prosto desi? Pa ja ne znam kakva sad to veza može da bude kad ja imam dete. Šta sad kao da se zabavljam kao devojka, ne razumem. Pa, dete za dete, kako se kaže, ali imamo svi potrebu ka emotivnom partneru, da se nekome otvorimo, da nekoga volimo, da nas neko voli, da nam je neko posvećen, da smo nekom posvećeni. Svi imamo tu potrebu, Slavice. Pa kada se bude pojavio tako neki muškarac koji je spreman da sve to pruži, rado će ući u moj život. Dobro, Slavice, ja ti želim da u ovoj godini sačuvaš zdravlje, da budeš izuzetno uspešna na muzičkom planu, a to si već krenula sada ovim šovom i ovim 2000-tim, i da budeš uspešna takođe i na ljubavnom planu. Pa da se vidimo i ovdje u studiju vrlo brzo. Rado ću doći. Hvala ti, Slavice, na ovom razgovoru. Eto, pretrti smo svašta nešto i prošlu godinu, malo i ovu godinu. Evo, počeli je dobrom muzikom i tako ćemo i da nastavimo. Hvala ti, Slavice, mnogo na ovom uključenju. Pozdravljam te i vidimo se. Važi, ćao. Bila je to Slavica Ćukteraš. Nadam se da ste podjednako kao i ja uživali u razgovoru sa Slavicom.